Da ih s razlogom smatraju predvodnicama ženskog stolnog tenisa kod nas, igračice Novog Sada su potvrdile na pojedinačnom šampionatu države. Sve četiri članice tog kluba osvojile su sva prva mesta u seniorskoj konkurenciji. Viktorija Trožinski osvojila je titulu u singlu. U finalnom meču ona je posle velike borbe savladala klubsku koleginicu Anu Žofiju Fenjveši sa 4-2. Jako je bilo teško. Najveći izazov bio je igrati protiv turske drugarica. Ipak treniramo svaki dan zajedno i već znamo se veoma puno. Pokazala sam dobro igru tokom kvalifikacije i mogu da kažem da je final bio jako dobar meč. Bilo su dobri poeni. Borili smo se i žao mi je što nisam osvojila titulu, ali mi je drago što sam ušla u finale. Propuštena u singlu, Aneta Maksuti nadoknadila je u igri dublova. Zajedno sa Viktorijom Tružinski očekivano su stigle do naslova prvaka države. Kao prve nositeljke na turniru suvereno su stigle do finala, gde su bile bolje od saigračica iz kluba, Ane Žofije Fenjveši i Aleksandre Savić. Dublova je bilo očekivano, ja sam očekivala da ćemo osvojiti. Imali smo dobar žreb, Savićka Fenjveša igrali su dobro, ali osvojile smo, to sam i očekivala. Vrlo sam zadovoljna svojom igrom, pogotovo što sa Anom igram tek od ove sezone dubl i tako da mislim da drugo mesto je baš ovako uspešan rezultat. Pored dve srebrne medalje, Ana Žofija Fenjveši uspela je da stigne do najsjajnijeg odličja. Ona je zajedno sa stonoteniserom Banata iz Renjanina, Nađnemedi Valentinom, odbranila naslov prvaka Srbije u konkurenciji mešovitih parova. Dobri rezultati na pojedinačnom prvenstvu u Nišu predstavljaju dodatni podstrek za stonoteniserke Novog Sada pred najvažniji deo sezone u klubskom takmičenju, play-offu i borbi za povratak šampionske titule u svoje vitrine.